sad snimam. Vozimo se ka Šimanovcima i upravo su javili da je Kristijan rekao da ne možeš da budeš primer mladima. Dobro. Da si podao, da si imao ne znam kakvu taktiku. Šta ti kažeš na to? Pa dobro, opet kažem da svako ima pravo da misli šta hoće, to je njegovo mišljenje i njegovo legitimno pravo da misli to što je rekao. Ja smatram da se nisam folirao, da sam bio to što jesam, to sam ja. Svi moji prijatelji, ljudi koji me poznaju, rodbina, znaju da sam ja ovakav. I moje mišljenje je da se ja nisam folirao i mišljenje meni bližnjih ljudi i osoba je to da se ja nisam folirao, a šta će ostali da misle, to je manje bitno. Šta si mi rekao, ostali ili ostali kao Kristijan ili ostali kao... Pa i Kristijan i svi ostali, on čovjek ima pravo da misli to što hoće i to je to, kažem, to je njegovo pravo. Ste vas dvojice imali neki suk? Ne, nismo, bili smo u okej odnosima za cijelu ovu farmu, koliko sam ja bio. A da li možda to ima neke veze sa tim što si ti okej s Tamarom, a on sa Tamarom baš... Pa ne znam, to opet morate da pitate njega, ja stvarno ne znam koji je razlog. Stvarno ne znam. Kako ti misliš da si se pokazao? Ja sam sobom prezadovoljan, ali bukvalno prezadovoljan ući u top 3 od toliko poznatih ljudi koji su prošli i prodefilovali kroz ovu farmu, bilo ih je preko 50. Ja koji sam... 44. Dobro, 44, nebitno. Ja koji sam ušao kao anoniman dečko, smatram da se odlično pokazao. Ušao u super finale i ja sam sobom prezadovoljan, ali bukvalno prezadovoljan, ja sam ostvario svoj san. Nadam se da ću posle ovoga iskoristiti ovu popularnost koju sam, nadam se, stekao ovde u realitu i to je to, kažem, opet, da mi je neko... Kreni si ka meni malo, molim te, kažem, i onako te jedva vidimo. Da mi je neko ponudio, pre nego što sam ulazio na farmu, da mi kaže, bit ćeš mesec dana na farmi, izlaziš, ja bih ga izljubio kao brata rođenog, veruj mi. A bio si četiri. A ne da ostanem do kraja i uđem u super finale, budem treći, za mene je ovo nevjerovatan uspjeh. Hvala.